Kada ste pomenuli da dobijete i na prostoru, da li pod tim podrazumevate da je jedan deo prostora u vrtiću Prvomajski cvet neiskorišćen ili tu mislite na izgradnju novog objekta? Mi trenutno sa ovim brojem dece i ovim brojem radnika iskoristili smo sav mogući i prostor i snagu radnu. Znači, kapaciteti popunjeni. Ali mislim da prostor u Prvomajskom cvetu može da se iskoristi ukoliko se on uredi kako treba po našim nekim normativima i da tu možemo da primamo još veći broj dece nego što trenutno imamo. I šteta je taj prostor da nam stoji, a nismo ga iskoristili. Ali u saradnji sa lokalnom samoupravom, sa dobrim ljudima, ljudima dobrog srca koji žele da pomognu, ja očekujem u budućnosti da obezbedimo lep prostor i da iskoristimo baš taj naš vrtić koji je na novo lepo mesto. Pomenuli ste i kadar koji je u manjku, naravno, kako biste realizovali plan i program onako kako bi trebalo, kako propisuju normativi, koliko bi vam vaspitača u ovom trenutku falilo? Kada biste bili u mogućnosti da ih zaposlite, znamo i za onu zabranu zapošljavanja i nekako je se rok produžava sve više i više. Koliko bi vam trebalo u ovom trenutku? Onako. Da li moram da kažem baš broj? Znate, dosta imamo roditelja koja i nisu deca na listi čekanja, ali se interesuju kad, kako, da li može. Znači, od onih 61 deteta koje imamo, sigurno imamo još 40 plus koje nam se ne pojavljuju, a imaju želju. Najmanje 5 vaspitača, mislim, kad bi se ja pitala. Inače, nama bi dobrodošli i pripravnici, volonteri, koji bi nam bili od velike pomoći. Dobro i za njih, dobro i za nas i za našu decu, naravno. Deca su na prvom mestu. Tako je. I na kraju, ono što negde volimo da pitamo sve direktore, jeste vi od skora ovde, ali niste od skora u ovom poslu. I ono što pretpostavljam interesuje i javnost. Šta je za vas najveći problem trenutno u ustanovi i kada biste mogli, šta biste po hitnom postupku rešavali? Prostor za decu i broj radnika. A mi smo ustanova koja ne treba da se odbija, znači da nam se ne kaže ne, nego uvek da nam se pomogne. Ali je trenutno ovakva situacija i eto, sve snage su na svojim mestima i kako treba. Raspored je dobar za sada, ali ako u budućnosti nešto može, bili bi zahvalni svima ko može da nam pomogne.